Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal, ja sam Petar Games TV i danas ću vam pokazati šta je top 5 stvari šta ja radim kad mi je dosadno. Tako da možemo početi. Prva stvar jeste blame na fejsu. Što je dobra slika, brate. Ove dele, možemo. Ajde, sad ću vam podelim tu sliku, jo. Druga stvar jeste, igram igrice. Ajde, igrat ću agarijom. Koliki sam sitan, sam ko neka budala, joj. Ajde. Topa sam lika. Treća stvar jeste, gledam nešto na YouTube-u. Izbacio Serbija novu epizodu Bulija. Moram da pogledam. Joj, brate, toliko ja obožavam Bulija kod Serbijana. Joj, mame. Četvrta stvar jeste, čitam knjigu. Što je dobra sličica, joj. Baš je dobra knjiga. Baš dobra. Moram da je čitam. I peta stvar jeste, snimam video. I svima ljudi došli nazad na moj kanal, ja sam Petar Games TV, da snimam ovaj klip. I ljudi, nadam se da ste uživali u ovom klipu i vidimo se u nekom narednom klipu. Poz!